velika borba, međusobno poštovanje igrača, jeste bilo nervoze, ali zaista dobar derbi. Jeste, odlična utakmica, drago mi je što je publika prisustvovala nakon toliko vremena da se hala napuni. Momci, aj stavite vas nikako. Bili smo u nekim trenucima bolji, oni su preuzeli inicijativu, možda smo rano poveli zasluženo, znači imali smo tu prednost, iskoristili smo, dobro smo se branili, igrali smo timski, da kažem, čestitke njima na Ferik.